Još jedan prelep dan u još jednom gradu u kome gradimo stanove za pripadnike službi bezbednosti i ovde ću početi onako kao što smo počeli ovaj projekat. Hvala vam. Hvala vam iskreno od srca. Hvala vama, hvala vašim porodicama na svemu što radite svaki dan i na tome što ste odabrali baš ovaj poziv. Ministri su zaista sjajno govorili, takođe od srca, tako da ću se truditi da to ne pokvarim. Stojim iza svega što su oni govorili o tome koliko nam značite, koliko značite za našu zemlju, za sve naše građane, za našu bezbednost i koliko je težak i izazovan vaš poziv i za vas, ali i za vaše porodice. Tako da se nadam da ćete u ovim stanovima uživati i da će vaša karijera napredovati na način da je vaš posao miran, da je tu samo onako, što bi se reklo, za svaki slučaj, da mi politički pametno čuvamo bezbednost i sigurnost svakog našeg građana, uključujući i vas, da ne stavljamo vas na prve linije bilo kakvih borbi, a sa druge strane da vam plata bude što bolja, da možete da priuštite i nove stanove i veće stanove, da se ne plašite oko poslova i karijera za vašu decu i za vaše porodice, za vaše prijatelje i vaše komšije, da zaista Srbija nastavi da napreduje kao što je napredovala i do sada. Ja znam da Kraljevo nije bilo u ni malo lakoj situaciji u godinama pre 2015. 2016. godine. Raška oblast, generalno, čitav Raški okrug je bio među okruzima sa najvećom stopom nezaposlenosti. 2012. godine stopa nezaposlenosti u Raškom okrugu bila je neverovatnih 28,4%. I onda nije ni čudo da su ljudi tražili sreću negde drugde, da li u drugim gradovima širom Republike Srbije, da li u inostranstvu. Mi smo se mnogo trudili i mnogo smo se borili. Sećam se koliko je predsednik Vučić bio srećan kada je uspeo da dovede Leoni ovde u Kraljevo, kada smo otvorili hiljade novih radnih mesta, ali i kada smo nekako sanjali velike snove koje su omogućavali i davali nadu lokalnim domaćim preduzetnicima da ostaju ovde, da se šire nekim novim mladim ljudima, da otvaraju neke svoje firme i to je sve pomoglo da mi smanjimo tu nezaposlenost. Ona je krajem 2020. godine bila 11%, što je mnogo, mnogo, mnogo bolje od onih 28,4% 2012. godine, ali i dalje značajno veća od republičkog proseka. Tako da moramo da uradimo još mnogo toga. Mnogo toga smo i pokrenuli. Ja ću vam reći, radimo na dva suštinska strateška projekta za koje vi svi znate kako mi gradimo ove zgrade ovde i ove stanove za vas ovde. Tako se paralelno gradi svakodnevno Moravski koridor. Autoput će promeniti sve. Autoput će promeniti sve. Dovešće investitore, dovešće nove poslove, dovešće veće plate, omogućit će privrednicima, domaćim privrednicima odavde da lakše dođu do svojih tržišta, da postanu poznati širom Srbije pa i širom ovog regiona, ja se nadam u Evropi i svetu, znam da imamo tu inovativnost i tu kreativnost, autoput će promeniti sve. I ovi stanovi će, samo njihova vrednost će samo rasti, život u Kraljevu će postati mnogo, mnogo bolji, ali takođe još jedan važan projekat, to je aerodrom Morava. Otvorili smo aerodrom Morava, nažalost zatvorili smo letove usled koronavirusa. Mi se nadamo da ćemo već sredinom jula biti u mogućnosti da ponovo otvorimo letove sa aerodroma Morava, ali ponovo, kako mi danas ovo pričamo ovde, tako paralelno Ministarstvo za građevinu radi na planu posebne namene, prostornom planu posebne namene, kako bi izgradili još jednu poletno-sletnu stazu na aerodromu Morava, kako bi omogućili veći i kvalitetniji i putnički saobraćaj, ali i mnogo, mnogo bolji kargo saobraćaj.
to sve Kraljevo pozicionira na jedan potpuno drugačiji način i nadam se da će Kraljevo postati jedan od onih gradova u Republici Srbiji gde se ljudi ne samo vraćaju, nego gde ljudi dolaze da žive i iz drugih gradova i verujem da je to jedna svetlija budućnost za Kraljevo. Ovo je još jedan početak. Drago mi je što gradimo i osnovnu školu i vrtić. To je način na koji radimo stvari, dakle ne radimo jedan izolovani projekat, nego nešto mnogo šire i mnogo važnije. Još jednom hvala vam na svemu što činite. Molim vas, pozdravite vaše porodice, zahvalite se u ime čitave vlade Republike Srbije od nas i njima, zato što na kraju krajeva i oni mnogo žrtvuju time što ste vi hrabro izabrali ovaj poziv. Hvala vam mnogo.